Je li to način na koji planiraš da padneš ispit? Ne, oče. Ne valja ti vibrato. Ruku! Da li uopšte shvataš koliko sam uložio u tebe? Ovo delo, ova violina. Sve je to vreme koje trošim na jednog ništariju poput tebe. Tako planiraš da mi se odužiš. Pojavit ćeš se na onom ispitu i osramotiti i sebe i mene. Ne, oče. Neću te osramotiti. Šta ne možeš duplicirati heksaakordima i trozvucima? Bas. Kakav je kvintakord, mala terca? Mali akordi. Dobijene. Gustave, stigao je nekakav paket. Možda su pogrešili. O ne, nisu pogrešili. Napokon je stiglo. Samo mi nemoj reći da to što tamo imaš je revolver. Jeste. Mislila sam da smo odlučili da ga ne kupimo. Da, ali dobro sam razmislio, doneo drugu odluku. Još uvijek možeš da ga vratiš Doneo nazad. sam odluku! Kako želiš, dragi. Predivan instrument. Ovo je Smith i Wesson kalibra. 44, znatno bolji Colt od mog starog. Da. Upravo sada bi se popravilo raspoloženje. Idi i baci ovo. Zašto Butler ne rešava takve stvari? Akordi zadati u D, Fis i A. U kom tonalitetu će ovaj akord biti dominantna? G-dur. I-dur. Sebastine, jesi li unutra i ponovo cviliš ili mi se samo čini? Ne, majko. Samo ti se pričulo. U redu, tvoj otac je skoro završio sa pregledom tvoje sobe. Nadam se da ovaj put ništa ne kriješ tamo. Soba je prošla inspekciju. Hvala ti, Raft. Sebastijane? Misliš li zaista da je moj posao ovdje da čistim tvoje smeće? To nije moje mišljenje. Međutim, ti si to rekao. Laku doći. "26. maj. Sutra je ispit. To nije ono što me brine. Lako ću proći ispiti na vrh. Može čak biti i najbolji. Osim ako me ne odbiju zbog ruke, koje je moj otac danas tako marljivo i šibao lenjiro. Sjećam se kako je Lidija prilično uspešna prošla ispit. 3. mjesto možda. Ako ja osvojim 1. mjesto, otac će me prestati da me tretira kao degenerika i počet će da me poštuje. Skoro što sigurno, otac nije pronašao prvi nivo odbrane, već više od 2 mjeseca. Nikada nije video drugi nivo, a šta tek reći za 3. Skoro sam završio zgradu banke. Svaki krov je prilično jedinstven, sličan delu sjelice. Jedina stvar je što nema čak ni pregorele sjelice koje bih mogao uzeti iz ove kuće. Butler ih uvijek menja. Ako bi se sjelica negdje pojavila, sumnja bi odmah pala na mene. Kad je reč o pronalaženju jedne pored puta, također ću morati da pronađem par igala za stubove i odgovarajući komad plastike kako bih simulirao reku. Kad smo već kod toga, ne je bilo loše prošetati parkom u kom nikada nisam bio. Samo da smislim kako da završim ovaj deo grada. Otac mi nikada neće dozvoliti da idem tamo. Očigledno tamo žive propalice. Pitam se, jesi li uvijek bio oličenje vrednosti, oče? Jesi li ti marljivo trpeo lenjer svog oca? Šta da si bio vezan za krevet, a preko puta bila bejsbol palica umjesto lenjira? Da li bi zadržao smirenost?
Volao bih da mu vidim lice prepuno straha. Hteo bih da mu vidim ožiljke preko cele lobanje. Ralf! Požuri. Bilo bi previše da moj sin propalica zakasni na ispit. Iskreno, ne bih to želeo. Nemoj ni da pomišljaš o tome. Želim da taj tanjir bude prazan. Opsljena kaša, gospodine. Gospodine, da sam čistio vaše kupatilo. Odlučio sam da promenim peške ranije nego obično i našao sam ovo. Jasno sam ti naredio da to baciš u smeće. Da, ali bilo je kasno. Nisam hteo napolje po mraku. Planirao sam da bacim ujutro. Raf, u smeće. Ovako si odlučio da me postaviš na mesto pankeru. Ispiti počinju u 11. Da, Lidija. Šta te briga? Ići ću i ja tamo da gledam. Ruka boli, otac je ljut, Lidija dolazi. Šta imamo ovde? Napukla sijalica. Ovaj zadnji deo izgleda kao krov banke, zar ne? Daj to ovamo. Znači, ovo je dvoje? Uzmi, beskorisno mi je. Šta? Jesi se upišao u gaće? Nisam se upišao u gaće. Znam, ja sam se tamo popišao. Hej, moje ime je... Ne zanima me tvoje ime. O, vidim da imaš violinu. Verovatno imaš izvrstan sluh. Ja imam idealan sluh. Slušaj, zašto ti treba zadnji del sijalice? Zašto me pratiš? Ja te pratim? Ti ideš iza mene. Ja te ne pratim. Idem samo gde i ti ideš. Ha! Ja idem na prijemni ispit za konzervatorijum. Idem i ja. Ti? Ali ti ne izgledaš kao muzičar. A zašto muzičar ne bi mogao da odluči kako će da izgleda? Ajde, če zakasnimo. U redu. O, Gustavo, sve je ovde. A Lidija nas je počastila prisustvom. Samo pazim na brata. U redu. Svi su tu, osim... Izvinite, bio sam prikovan za vaš udobni toalet. Izgleda sam pojao nešto loše. Zauzi mjesto. Mogu da sedem tamo? Ne. Da, naravno. Daj. Potpuna solidarnost. Ko su uopšte pustili to smeće unutra? Sedenje pored talenata ne znači da imaš stvarni talent. Excusez-moi. Šta je opet Marsuče? Molim? Poznaješ ga? Naravno, sreli smo se pored kontejnera. Išao sam da se ispišam. Začepi gubicu! Sebastijane, kao potomak muzičara želiš li prvi da položeš? Sa zadovoljstvom. Čestitam, Schwagenwagens. Primljeni ste. Moram da znam, koliko sam tačno dobro uradio. Ja sam li prvi ovde? Niko ne može da zna, ali prošli ste prvi. Da, razumem. Svakako moram da priznam. Prvi put u 20 godina vidim ovako nadarenog učenika. Hvala vam. Sačekajte rezultate. Lista studenata koji su danas polagali prijemni ispit su... Drugo si mesto. Koje je bio ispred mene? Koje... pardon, izvinite. Prvo mesto! Ovaj crv te je pobedio? Molim te, samo nemoj reći ocu. Zašto bih ja trebala da ćutim?
redu je, Dušo, ne brini. Sljedeće godine ćeš biti odličan. Pretpostavljam da ni on nije uspeo. Desi! Ubi mi se sociju! Au, možda ćeš mi reći da odjebem? Jebi kretenu! Jel ti sad bolje? Ne. Kako si uspio da osvojiš prvo mesto? Pa, dali su mi pitanja, ja sam ih odgovoril, nisu me pitali ništa teško, pitali su me o akordi s povećanim sekstom, pa sam rekao... Molim, kakve su to gluposti? U duru postoji dvostruko povećani kvintest akord, što je isto kao dvostruka dominanta sa umanjenim kvintom. A povećana terc kvarta u molu bila bi isto što i, čekaj, dvostruka dominanta sa malom kvintom. Jel tako? Sve je tačno. Jesi li zadovoljan? Šta? Ja sam presrećan. Šansa 1:100. Imao sam mnogo sreće. Kako to misliš 1:100? O, vidiš, to je bio uslov da studiram u trošku države. Ili osvojim prvo mjesto i upadne, ili ništa. Šta? Zašto? Nisam išao u muzičku školu. Nemamo novca. Konzervatorijum je imao samo jedno budžetsko mjesto. Tvoji roditelji će biti veoma ponosni na tebe. Ma, hoće baš. Moja majka je bila protiv toga. Htjela je da se odmah zaposlim u nekoj fabrici. Slušaj, naš prvi susret nije prošao najbolje, ali dalje možemo da se povežemo kroz muziku. Evo. Ja slušam Baha od svoje 6. godine. Možeš ceo život da provedeš slušajući Baha. To je mnogo više od toga, ali samo ako naučiš da ga slušaš... Imaju violinu, violončelo i oktobas. Jedan svira žice, a drugi... Znam za to. Znaš, na toj ploči ima mnogo više od Baha. To je progresivni rock. Razniće ti mozak. Dobro, ja idem. Zamisli želju da me pregasi auto, da me ne gledaš više. Kad bolje razmislim, nemoj. Ko dođe vola zna šta ti je u glavi. Pa, kako ti je prošao ispit, sine? Uspešno. Ja sam na vrhu. Šta je ovo? Bak sa oktobazom. Da li uopšte znaš koliko treba daleko da stigneš pre nego što budeš ravnopravan sa muzikom na ovom rekordu? Možeš da slušaš Baka koliko god želiš, ali ako želiš da ga sviraš... Ali ja sam na vrhu, oče. Sve što si dobio je drugo mesto. Ali Lidija je bila 3. Koliko nisko? Nemoj da se porediš s njom. Ona je devojka. Imala je mnogo ozbiljniju konkurenciju od tebe. Ne mogu da verujem da je mog sina pobedio neki beskućnik. Još se sprijateljio s njim. Video sam ih kako je taj skitica dopretio se pastina do ulaznih vrata. Mogu da potvrdim, sam je rekao da su se upoznali kod kontejnera. Isprazni svoje džepove. Šta je sad ovo? Donosiš ove smeće u našu kuću. Ruku, odmah! Hvala. Laku noć, nadam se da nisi uneo vaške u kuću. Vaške? Zašto stati samo na vaškama? Možda donesem koleru, tifus, šugu, crnu kugu. Samo da sve zarazim i svi da pocrkate. Znaš li uopšte koliko daleko moraš da stigneš prave muzike? Ne Baha, nego Baha.
A,